Toga bi, kako ja shvatam, došlo mnogo više stranaca u našoj zemlji da snimaju tu produkciju. Italijani, Ray Fiennes, neki Britanci, pomisli kako da ti kažu, to je divno iskustvo. Sve najbolje mogu da kažem o tim koprodukcijama u kojima sam učestvovala. Ljudi retko shvate da je podsticaj u jednoj sferi filmskog stvaralaštva istovremeno podsticaj za sve druge sfere stvaralaštva. Ono što mi imamo da ponudimo nije ni malo, niti beznačajno, niti je zdravo da ga držimo u zatvoru. Tamo gde su dobro došli filmski radnici, potrošene uporedivo više novca, usluga i tako dalje, i sve se to vraća i sve je to benefit društveni. Potražnja postoji još uvek, ali to ne znači da će zauvek neko da nas čeka, da mi regulišemo stvari kod nas. Vlada Srbije bi trebala da usvoji, da barem počne da razmisli.